Lolo Stojke se hvali da ne postoji igrač koji mu je dao tri penala iz tri šuta. Da li si imao priliku da se oprobaš sa njim u toj igri i ako jesi, koji je procenat uspešnosti? Jesam i nisam gospodin Romantin. Jel postoji neko ko jeste ili je Stojke? Pa ne znam, iskreno ne znam. Ovo stvarno ide sve logikom, tako da što se tiče penala sa njim je sve moguće. Tako da mislim da stvarno mu niko nije dao tri od tri. Koliko si mu ti dao ta tri? Ja mislim da sam mu dao dva, znam da je bilo nešto za treći, tako da tri, dva je bilo. Koliko si puta pokušavao? Jeste to igra samo jedno? Dosta puta smo pokušavali, tu je bilo i klađenje i svega, ali stvarno s njim što se tiče penala mnogo, mnogo teško, mislim da ne postoji igrač. Kada se Bambi sprema da izvede slobodan udarac, da li već vidiš loptu u mreži? Da. Koliko je tu procenat uspešnosti? Po meni u ovom momentu da je on nije 100% spreman i 90% njegov, a kada je 100% spreman to je 101%. Da je Saša Sportski živeo, da li bi igrao u Real Madridu? Pa dobro, to kod njega nije istina, tako da znam da je Sportski živeo, ali da je igrao u Real Madridu to bi bilo zasluženo, ali pošto nije, eto, žao mi je što nije igrao, ali nije živeo stvarno, ne smo svi koliko ljudi pričaju. Samo Saši priznaješ da je veći partizanovac od tebe. Samo njega.